Stefan Todorović je takođe aktuelni prvotimac, ali pretpostavljam da i on kao i Nemanja Petrov s nestrpljenjem ovoga puta čeka da igra za Podmladak i da razmišljanja da li za prvi tim ili za Podmladak s obzirom na ovu utakmicu da ne postoje. Niti dilema. Pa da, došli smo i do poslednjeg treninga i sutra ćemo da vidimo gde smo. To je ipak najbolja selekcija u Srbiji. Nadamo se da ćemo da pružimo dobru igru. Rad u prvom timu, rad sa starijim igračima i povratak ovde, pretpostavljam da ti sa psihološke strane znači i da ćete sutra i ti, Nemanja, mada je dosta još igrača bilo u prvom timu, da ćete pružiti maksimum, da pokažete da je ovo generacija koju smo dugo čekali i koja će napraviti rezultat. Pa da, u prvom timu tamo su iskusni igrači, tamo i možemo i više da naučimo tih igrača. Ovde uvek ovamo je atmosfera i malo bolje pošto smo ovde ta generacija i... Šta da očekujemo sutra? Pa vidjet ćemo, ne znam. Ja mislim pobedu, znaš. Zvezda je zvezda, bez obzira. Ste opterećeni, pretpostavljam da niste. Jeste sigurni u sebi? Da, sigurno smo, igramo našu igru pa ćemo da vidimo. Inače ti navijaš za koga? Pa ja u životu? Pa da, ja navijam za Zvezdu, ali ipak želeo bi da mi pobedimo. Kad bi im sutra dao dva, ha? Dobro, hajde, srećno. Hvala.